Ko bi rekao, pevačica Ivana Petras i ove sezone učestvuje u muzičkom takmičenju Tvoje lice zvuče poznato, u kojem će se poznate ličnosti svake nedelje naći u novim ulogama i svojim transformacijama zabavljati publiku. Ivana je poznata kao neko ko svoju ulogu iznese na najbolji mogući način, a od ovogodišnje sezone očekuje mnogo zabave. Očekujem da mi bude mnogo zanimljivo da se lepo družimo, da se šalimo, smemo, rekla je pevačica. Petersova je mnogi iznenadila kada je se saznalo da će pobednici reality Zadruga Luni Đugani pevati prateće vokale na novoj pesmi, neki su čak i usudili njihovu saradnju. Međutim, Ivana se ne libi toga jer, kako kaže, mnogima je pevala prateće vokale. Ona je prokomentarisala Lunjine vokalne sposobnosti, a potom i potvrdila da će pevati u drugoj pesmi Đuganive. Na novoj sam pevala prateće vokale, ta pesma još nije izašla. Luna treba još da uči, da napreduje, tek je počela, zadovoljna sam onim što sam čula i ja sam nekad morala dosta da vežbam, zaključila je ona.